U aktualnom mandatu saziva Skupštine, ovo je prvi put, prva radna sednica u prostoriji, odnosno u skupštinskoj sali, tako da sam ja svim odbornicima prosto poželjala dobrodošlicu i uspešan rad kakav je bio i do sada u sali Doma kulture i izražavam nadu da nikada više neće biti potrebno da izmeštamo svoj rad u neki drugi prostor. Inače, sednica je protekla odlično, bila je efikasna, brza, sa diskusijom, u demokratskom, jel tako, principu, tako da što se tiče toga sam zadovoljna, a zadovoljna sam i svim onim odlukama, planovima, programima koje smo doneli. Mi prvi put donosimo dva nova plana za ovu lokalnu samoupravu, to je srednjoročni plan grada, a takođe i po prvi put jedan vrlo važan lokalni strateški dokument, lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost od 2022. do 2024. godine. Naravno, bilo je tu i odluka o promenama što se tiče javno-privatnog partnerstva sa partnerom koji, ili tako, obavlja linijski, gradski i prigradski prevoz. To povećanje cena je prosto bilo neminovno, ali se gradska uprava trudila da u subvencije maksimalno utiče da cene karata ne budu visoke i znate da je cena mesečne karte ostala ista, da je cela cena pojedinačnih karata mora praktično da bude povećana za 20%. Iz imovinske pravne oblasti smo imali čak 9 rešenja i odluka, puno njih, tako da sve u svemu, kažem, opet puno važnih odluka, planova, programa koji su važni za dalje funkcionisanje lokalne samouprave.